Pozdrav, ja sam Bet, danas ću predstaviti Sky Solo Plus od Vaporesa. Neko mi na Facebooku rekao da je to kao i Star Wars Sky Solo, Luke Skywalker i Solo, ne znam, ne znam ko je, nisam gledao Star Wars, tako da, komentar i pa može da počnem. Pa da vidimo. jednostavan uređaj, jednostavno pakovanje. Sky Solo Plus, Vaporeso, tu imamo logo, ovdje imamo Just Vape. I šta nam je ovde? Facebook, Instagram, YouTube i naravno e-mail. Info, dole batch number ne postoji, srebrna boja, 8 ml kapacitet i gore šta imamo par još nekih dimenzije, šta je u pakovanju i to je manje više to. A unutra, prilično jeftina plastikica bela, ali dobro, papirići, papirići, rezerni oringovi i rezerni oringovi u boji. USB kabel za punjenje i ovoga puta nije onaj fini, vaporesov srebrni jel kabel, nego ovaj crni, običan ovaj gumeni, ali dobro. Dva grejača od kojih je jedan korišćen, drugi naravno nov, u pitanju je grejač od 0.18 toma, preporučeno 50-85 vati, ali to kada biste koristili na regulisan murđaju i unutra kao što vidite mesh grejač, pata, organska vata, organski pamuk, nema flex papera, nema wood palpa, čist pamuk, divno, što se mene tiče divno, i hajde dalje. Tu nam je naravno i sam Sky Solo Plus, kao što ovde vidite, Vaporeso, tu nam je sve što imamo od revura sa strane samog uređaja, dole rupa za ventilaciju, serijski broj, i ovde mali logo Vaporeso, USB konektor za punjenje baterije, 3000 mAh baterija, 8 ml kapacitet tanka, 8 ml, vrlo, vrlo dobro. o dimenzija prečnik 30 mm i 130 mm u visinu, jel? Ja, u stvari prečnik 30 mm je u predelu samog tanka, inače je 25 mm. Prekidač veoma dobar, veoma fin, blago hrapav i naravno ima teleindikator napunjenosti baterije. Kada svetli zeleno, baterija je puna od 100% do 70%, kada svetli plavo od 70% do 30% i crveno od 30 pa do skroz prazna. Što se tiče podešavanja protoka vazduha, podešavanja protoka vazduha jednostavno ne postoji. Otvoreno s jedne strane, otvoreno s druge strane i ne možete apsolutno ništa štelovati. Sa gornje strane imamo njegov drip tip koji se ne može zameniti jer je prosto njegov drip tip nije 510, nije 810, već isključivo drip tip za Sky Solo Plus. Ovako izgleda, dole imamo crvenu gumicu koja jel, služi kao seal, seal, kako se kaže sil, ne sil kao foka, nego sil kao pečat foka plomba. Zapečatiti, plombirati, zaptiti, pričvrstiti. To nije jedna od reči koju tražim. Dakle, ha, sprečava da tečnosti suri s polja. Kažite mi u komentarima kako se kaže sil na srpskom, zabavljalo sam, ne vredi, ne vredi. A... Što se tiče tipa blago hrapov, kao što možete vidjeti, samo ako mi ne bi bežao stalno, evo ga, blago hrapov, i to se osjeća kako koristite, ali nije loše, vrlo su mali prelazi između ovih linija i sada se na kameri vide fino, inače su uživo golim okom vide malo teže. Ako imate dobar vid, da, ako ne, onda nećete vidjeti apsolutno ništa. I drip tip se gore sužava. I prilično, prilično cool drip tip. Iako ne može da se menja, prilično je ok. Što se tiče dospane tečnosti, jedna velika rupa sa strane. I idemo da vidimo još samo grejač unutra. I kako ovo sve zapravo izgleda. Atomizer jednostavno nije atomizer, već imate samo tanki top cap koji se nastavljaju gore na grejač, a grejač se šafi u samu bateriju. Dakle, nema 510 konektora, baterija i sam konektor od atomizera su jedno. Evo, to je to. Tu možete priđi da očistite kondens i eventualno curvene tečnosti. Grejač je šednom. Ovaj grejač konkretno protira nekih 30 ml tečnosti i dalje veoma, veoma upotrebljiv. Fini kanal za natapanje i to je to. Vratili smo tank, sipovu tečnost, Apollo Vapes, jabukice, jabuke, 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 kisela jabuka, u stvari ima tu svih jabuka, ali najviše da mi ne razjelena jabuka, smoothie, Apollo Vapes, i 3 ml nekutina, tečnost je prilično providna, to je još jedan od razloga zašto gledač nije pretravljeno prljav, iako tečnost nije od mnogog zasađivača, ne prilje nešto pretravljeno mnogo, i 8 ml zaprimina. Može zvuči kao nešto što je prilično veliko, ali... Heh ne brinite, nije ovaj atomizer jedna tečnost, ali bukvalno jedna tečnost, tako da 8 ml, dobar kapacitet naravno, ali vrlo brzo ćete potrošiti tih 8 ml, tako da to je to. Vraćamo drip tip i spremni smo za upotrebu. Pa da vidimo. To nam je bio Sky Soul Plus, sada da vidimo kako radi. Unutra imamo smuzi od Apollo Vapesa, jabuke, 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 u principu sve moguće jabuke izmešane, ali zelena dominantna i tečnost na kraju krajeva uopšte nije loša. Nije loša, potrošio sam ovu količinu, znači nekih, pa je, kažemo, 30, 35 ml, 35 ml, sve je prošlo kroz ovaj grejač i grejač da radi sasvim ok, što ću pričati kasnije. 3 mg nikotina, 70% VGA, pa da vidimo. U stvari, baterije je skoro popuno negde na 4,1 V i imamo, ne imamo vazduh, ne imamo vazduh, tj. ne imamo podešavanje protok vazduh, vazduh je maksimalno otvoren jer ne može se podešava. Pa da vidimo. Prvo što možete primetiti, zvuk je katastrofa. Ali i pored tog groznog zvuka, vazduh prilično okej. Okay. dolazi sa dve strane i glasni. Glasni, baš glasan, ne može da se zanemari činjenica da je vazno glasan, ali prilično, prilično mekana, tako kažemo, pogotovo za jedan sabom uh, meštank. Količina pare, naravno, veoma dobra, i Aroma. Ko je pogledao recenziju za Luxenano, evo je ovde, ili ko je gledao staru recenziju za običan Luxe kit, rekao sam da su ti grejači ok, ali koriste uh, Wood Pulp, to je Flex Fiber, Flex Paper, i to je nešto što se danas gura u sve mež grejače, jer kao navodno je bolje aroma i duže traju grejači. Da, grejači traju duže, a što se mene tiče aroma nikako nije bolja, mnogo bolja aroma sa ovim običnim mež grejačima koji koriste samo organski pamuk. Neuporedivo bolje aroma, za mene, jel? Bukvalno osjećate sad konkretno ovoj tečnosti i crvenu jabuku i zelenu jabuku koja je dosta jača. Osjeća se da mali zasljivača i blago je kisela ta zelena jabuka. Zaista prvo dobro je tečnost, a drugo mež sjajni grejači sa sabom, tanko je. Najbolji grejači su mež grejači, početak i kraj svake priče, ne strip grejači, neobični grejači, Meš grejači. Velika površina, velika grejna površina, tanka žica, veoma se brzo greje, veoma se brzo hladi, količina pare je ogromna, potrošna tečnost je katastrofalna, ali je aroma veoma, veoma dobra. Potrošnja tečnost je. Već sam rekao u close-upu, 8 ml zapremina, tanka, divna zapremina, ali prilično brzo troši. Prilično brzo troši i ono što je bitno, Dosta ljudi koji koriste VPN, direct to lang VPN, dakle ovakve uređaje, baterija i gore neki sabo atomizer, imaju problem da im uređaje ili cure, ili loše rade, ili zagorevaju, ili se nešto dešava. Šta je problem? Baterija nije regulisana. Šta to znači? Znači da, kada je puna, radit će određenim očinom i bit će veoma, veoma dobro. Za nekoga može čak i malo toplije. Kako se baterija prazni, radit će sve slabije i slabije. I sad, ono što rade ljudi koji su početnici, koji ne znaju koja je greška. Koriste uređaj sve vreme dok se baterija ne isprezni. To je koriste do kraja same napunjenosti baterije, što je velika greška sa ovakvim uređajima. Ovakvi uređaj rade ok do nekih 50-60% napunjenosti baterije, ispod toga katastrofa živa. Što se tiče konkretno Sky Solar, kad je zeleno do je jel, svetle zeleno, napojenina baterija do 70%, plava od 70% do 30% i najbolje se radi, najbolje se radi, najbolje se najbolje, nego najbolje se koristi do plave, to je kada svetli plavo, negde do pola. Sad koliko je to, to jednostavno morate da pri samom povlačenju osjećate da je para hladnija, osjećate da slabije natopa, to jest ne da slabije natopa, nego da slabije isparava tečnost i jednostavno tada je potrebno naporniti bateriju, jer ukoliko ne napornite i nastavite parite, velika je šansa da će tečnost procuriti šta se dešava? Vi povličite vazduh, hlajite greč, dovličite novu tečnost na sam greč, a stara nije isparila skroz i jednostavno mora uređi da procuri. Drugi problem koji takođe rade početnici je taj što kupe bilo koju tečnost. Prodavci uglavnom ne znam preporuče tečnost, uvolim prvo sada bi nešto valili, uvalim mnogo redku tečnost, ovakvi uređi zahtjevaju minimum, minimum 70% VGA u tečnostima. Ajmo dalje. U stvari i treća i veoma bitna stvar što se tiče zagorevanja. Takođe, koju grešku ljudi prave, pare na uređaju koji ima tank skoro pa prazan. Dakle, kada se tank isprazni negde na pola, i dalje će raditi ok, ali čim tečnost padne u visinu samih rupa za dotok tečnosti, jel, tu, to već nije dobro. Već nije dobro, natapanje postaje nevratno slabije, nema pritiska, dakle, tečnost ne gura od novog tečnost, novo slabije natapa i tad može dođi do zagonevanja. Pogotovo ako napravite bateriju, a ne naponite tank, jel, imate dole, recimo, trećinu tanka, neće dobro raditi, velika šansa da će zagorati tako da ovih 8 ml kao i da nemate. Imate zapravo nekih 4,5 do 5 ml, nakon toga morate dopuniti i onda ćete imati problem. Obavezno, obavezno dopuniti tečnost čim padne u visini same rupe za dotok tečnosti, u visini gornjeg dela rupe za dotok tečnosti, jeli? dalje. Što se tiče mana za Sky Solo Plus, imamo ih tri. Prvo, veoma, veoma subjektivno, drip tip, nije izmenjiv. Njegovi drip tip i to mi što vam je, ako vam se sviđa, sviđa se, ako vam se ne sviđa, ne sviđa se. Drip tip nije loš, iako sam rekao da je malo hrapav i to se osjeća na no. usnama. Da, pogotovo ako grizite drip tip. mada ne znam što biste grizili drip tip, ali ima ljudi koji to rade. Drip tip je malo hrapav, ali veoma dobar drip tip za ovakav urić. se je pogodio drip tip, samo širinu drip tipa, veoma, veoma ok. Drugi problem je, naravno, pištanje i zujenje. Koga to nervira, nemojte da uzimate Sky Solo. I treći problem, baterija i atomizer su jedna celina, nisu iz dva dela. To je uređeno da bi cena mogla da bude povoljnija i niža i naravno da biste kupili rezano staklo ukoliko ovo polemite, da ne kupite drugi atomizer, da ne možete iskoristiti bateriju sa drugim atomizerom, već da morate kupiti rezano staklo, ali iz jednog dela su i to jeste realno gledano zamjerka. od dobre strane, imamo fantastično romu za sabo mež gledač. Još jednom pomijem, obična vata, običan pamuk, organski pamuk za mene veoma, veoma bolje od Woodpulpa i Fiberflexa, Fiberflexa, Fiber Fexa, Papera, Fiber Freaksa, šta god Dobra strana je ta što je uređaj relativno lagan i jednostavan za upotrebu. Nije relativno jednostavan za upotrebu, već je veoma jednostavan za upotrebu. Otvorite, sipate i to je to. Imate jedan prekidač, nemate tu šta previše ne da radnišete, nema štelovanja vazduha, nema ništa. Protok vazduha je dobar za ovaj grejač, za 0 za 18, toma je dobar protok vazduha. Para nije vrela, čak i kada je baterija puna. To je veoma dobro određeno. Sve u svemu od jeftinijih vape penova i jednostavnih vape penova. Jedan od boljih vape penova, ako izuzmemo ono što meni smeta najviše, a to je sam zvuk. Odlični, odlični grejači, mnogo bolje od smog vape pena 22 koji svi, to jest ne svi, ali koji dosta vas, jer ih je hoće da snimim, mnogo bolji ovaj pen nego vape pen 22 od smoka, mnogo bolji. Prekidač, delo veoma kvalitetno, ali kao i obično moram da naglasim, sa ovakvim uređenima, vojte računa o USB kablu, dakle nemojte ubacivati i izbacivati na silu, polako, umereno, nemojte gaziti po njemu, ovi USB kablovi, tj. USB konektori su dosta loši od konektora na mobilnim telefonima i drugo prekidač. Kad god imamo ovakvu bateriju, prvo što strada uglavnom je prekidač. Membrane u ovim prekidačima su prilično tanke, sad konkretno za ovaj primjerak ne znam, nisam ga otvarao, niti ću ga otvarati, niti znam nekoga da ga otvarao, ali membrane uglavnom budu mekane i ono što ljudi rade stiskaju previše jako, ne znam zašto, jednostavno mnogo jako pritiskuje prekidač i probio me rano kad to jeli jer prekidač više ne radi. Tako da, opresa sa USB konektorom i opresa sa prekidačem, pali na veoma blagi klik, nema potreba da se stiska kao da vam život od toga zavisi. Vojite računom o te dve stvari i nećete imati problema. Toliko o Sky Solo Plus od Vaporesa. Veoma povoljan starter kit ko hoće da počne pari direct lang ili tip povlačenje direktno pluće kao da je Nargila i odlopušta oblak i tako dalje i imamo šta imamo. Veoma je za upotrebu, veoma dobro roma i definitivno za vape pen ima preporuku ako možete da premostite zujenje. Umeđu vremenu, ukoliko vam se vidio s stisnite like, ukoliko želite vidjeti još recenzija, stisnite subscribe, a ukoliko želite dobiti da obještenje, ovaj kada biti novu recenziju, stisnite na zvonce, prodobite da subscribe. A ukoliko dalje želite potrošiti ovaj kanal, a pročite se Fastaka, Gearbesta i Held Cabinet u stvari ne Health Cabin, jer mi je Filet Link ne radi i ne mogu da popravim, ali svakako imate za Health Cabin kupom kod BET10, ali imate ga dole u opisu. Dakle, ukoliko poručite Svastaka i Gearbesta, a želite podržiti još ovaj moj kanal, jel? Poručite preko mojih Filet Linkova koje imate u opisu. Bitno je samo da vam korpa bude prazna pre nego što kliknete link. Hvala što ste gledali. To je to.